I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo da vidimo odgovor od Gearbesta šta su mi oni poslali, odnosno koji mail su mi poslali, pošto nisu mi nikakav produkt poslali. Ovdje je uključen dole njihov mail, oni su mi poslali na mom mailu sa njihovog maila Money Support. Ovdje piše: dragi prijatelju, hvala što si uradio to i to, što si snimio video za nas, ali tvoj link nažalost je inkorektan što si snimio taj video, znači da nije dobar video. Šta sad nije dobro? Znači nije dobro što sam ja snimio samo njihovu početnu stranicu. Evo sad ćemo da uđemo znači Gearbest. Znači ne može više uđete na njihovu početnu stranicu, nešto pogledate, vama pokažete kako se pravi, to. Znači ne može to više, morate da naručite njihov produkt. Kad vam on stigne vi uradite review. Ovaj referral link ovdje će vam biti u deskripciji ako želite da me podržite, da dobijem neki referral od vas. Ako već znate šta, ako ne znate nebitno. I znači to bi bilo to od ovog videa. Znači ipak mi nisu poslali, nema veze, uglavnom to je to.